cimonju razbiti. Sad ako da imam psihijatri, izgleda zbog ovih prugica. A ne, ovo, moj prst nije za čupanje ovako kao ovo. To možeš. Da, ona kao poluživa i onda, evo. Ti znaš šta piče, neće ti ništa šta piče. Oooo, ćeš ti. Bože, čekaj, dajmo kako to izgleda, u presjeku. Saba, u presjeku. Pazi ti njih dvije koje dobijaju. Moja zaklavirala. Munja pimpom loptica u kratu će. Da, da, to sam ja mislim. Ili se iče na bobicu. Gdje loptica? Teče. Mislim da čuče ona to reći.